Poštovani kolekcionari, dobar dan, dobrodošli na epizodu u kojoj lepimo sličice u albuma. Danas imamo da zalepimo, boga mi, ako vidimo ovde, zaista dosta sličica. Nadam se da ste mi dobri danas, nadam se da uživate u svetskom prvenstvu i utakmicama koje trenutno smo imali do sada. Boga mi, Nemci izbušili samo tako, 7-1, jako dobar rezultat. Uglavnom, dosta nerešenih rezultata, to je ono što je zanimljivo. Ali, pre nego što krenemo s ovime, želim se zahvaliti svima koji su se pojavili u Zemunskom parku u subotu. Nije bilo mnogo ljudi, bilo nas je nekoliko, nije bilo nešto strašno, ali smo se jako lepo izmenjali. Ja sam uzeo sigurno 30-40 sličice koje su mi falile. Tako da hvala svima koji su se pojavili, a isto tako ajde da zakažemo i menjažu za sledeću subotu, odnosno sad ovu subotu što dolazi, ali ovaj put će biti kod fontane na Novom Beogradu. Znači, čuvena fontana Novi Beograd, dođite ako želite da se menjate, ako vam trebaju Coca-Cola sličice, ekstra stikeri, regularne sličice, dođite. Znači, opet negde oko 12, 1 sat popodne. Sad imate dovoljno vremena da se pripremite da dođete. Ko može, ko je u prolazu i koga mrzi sa Cimar Terazija, a živi na Novom Beogradu i okolini Zemuna, eto šanse da dođete, da se upoznamo, družimo i izmenjamo. A mi ajde da krenemo sa današnjim lepljenjem, zato što ne znam da ćemo zalepiti sve, imamo mnogo da lepimo, ali ja ću dati sve od sebe da zalepim što je više moguće. Da imamo FCV 8 je prva koju imamo da zalepimo. Imamo i FCV 2, čekaj. Evo nam je polovina trofeja, čoveče, okej, polovina trofeja. To ide ovde, ovo će biti zanimljivo. Ajmo da imamo kako ćemo ovo da zalepimo. Okej. Prva polovina, odnosno druga polovina trofeja zalepljena, lepo izgleda super. Ljudi su mi rekli za ove sličice se nikada ne lepe, da znate, ako želite da imate album u mint stanju, te sličice nikada ne lepite. I ovdje imamo FVC 8, prelepa sličica, ajmo i nju da zalepimo. Evo ga, FVC 8 zalepljen. Sad ide Meksiko, da vidimo šta kaže Meksiko. Vidimo šta kaže, Meksiko, koliko imamo ovde Meksika, ovde imamo dosta Meksika, vidimo Meksiko 9, Meksiko 5, Meksiko 3 i Meksiko 19, Meksiko samo jedna fali da popunimo sve, strava, ajde krenemo. Fantastično. Inače, primetio sam jednu jako bitnu stvar, ne znam da li sam pričao o tome, vjerojatno nisam, ali uporedio sam sličice koje sam otvarao u Srbiji i sličice koje sam kupio u Grčkoj. U Grčkoj su sve savršene pod konac, znači nijedna nije loša sečena, kod nas mi dobijemo škart sličice, to sam primetio. Znači, u Grčkoj postoji bukvalno ogromna razlika između naših duplikata, odnosno sličica i grčkih, odnosno za ostatak Evrope. Mi dobijamo najlošije sečene sličice, da znate. I to sam potvrdio. Teo sam da slikam, ali znam da bi mi dosta ljudi reklo da lupetam gluposti. Verujte mi na reč. Znači, kad uzmete, sad ovde, da li može ovde, sad ne može, sad su sortirane su sve, pa ne može se provali. Ali kad imate, imaju kao da imaju svileni finiš, kao da imaju mnogo kvalitetniji finiš, dok ove naše izgledaju samo da su se, evo gledajte, može čak i da može se primeti. A vidite kako ovde, vidite kako su lošije ovde. Vidite kako su ovde lošije. A ovde ima jedan deo koji ima, a sad da imam, treba sam da slikam zapravo. Sad kad malo bolje razmislim, treba sam da slikam da vam pokažem. Ali definitivno, znači u Grčkoj su sličice sve pod konac, sve su savršeno sečene, kod nas, nažalost, nisu. I sada, moja teorija zavere, zato što mi plaćamo jeftinije sličice i zato što cena trebala bude 180 za kesicu, a inače je sada 150 i mislim da nam Panini zbog toga uvaljuje škart. Mislim da nam Panini namerno uvaljuje škart zato što ne plaćamo punu cenu za proizvod. I mislim da je to jako loš potez od strane Panini ako stvarno to rade. Ali da znate, znači proverio sam i držite ako imate u Nemačkoj, ako imate nemačko izdanje ili i srpsko, uzmite gomilu nemačkih, gomilu naših i vidjet ćete kako su naše nisu uopšte sečene dobro, dok su nemačke sečene savršeno. To je, na primjer, neverovatno, eto.
Dobro, to je to što se tiče Južnoafričke republike. Fale nam još 2 sličice. Koreja je skroz popunjena, to već smo videli. Češka, da imamo što kaže Češka. Češka kaže sledeće. Trojka, 16-ica, 20-ica i to je to. Česi su, boga mi, problem izgleda. Češka, boga mi, 4 komade. Mislim, i to nije strašno, ali može bolje. Imamo Kanađani. Da li su, ja mislim, su Kanađani popunjeni? 10, 11, 4, 15, 16. Kanada popunjena. Sjajno. Ajmo da lepimo. Evo su Kanađani. To je to. A ne, nije, izvinite, još jedna. Oho. Evo ga. Kanada popunjena. Fino. Jako lepo izgleda. Remizirali sa Bosancima. A šta kažu Bosanci? Šta kažu Bosanci? 5-ica, 13-ica i to je to. Samo 5 i 13. Jao. To je to. 3 komada još. Fino popunjeno. Katar. Mislim smo Katar takođe popunili. Vidimo. Katar 17 i Katar 3. To je to. Popunjeni Katar. Odlično. Evo ga. Još jedna reprezentacija kompletirana. Izgleda prelepo. Apsolutno mi se sviđa kako izgleda. Švajcarci. Šta kažu Švajcarci? Da vidimo šta kažu Švajcarci. 16-ica. 5-ica. 9-ka. I 6-ica. Švajcarci takođe popunjeni. To volim da vidim. Kako ružno sečena sličica. Neverovatno. I to je to, je li tako? Švajcarska kompletirana. Ok. Idemo dalje. Brazil, šta kaže Brazil? Brazil, 10-ka samo. Casemiro, ok, ajmo. To je to što se tiče Brazila. Maroko, Brazil 1-1. Maroko 14, Maroko 13, Maroko kompletiran, odlično. Idemo dalje. Maroko kompletiran. Haiti. Šta se dešava sa Haitijem? 3, 10-ka i to je to. Samo 3 i 10-ka. Dobro. Dobro. Ostale su nam još 2 igrača Haitija. Dobro. Škotska. Nemo šta kaže Škotska. 14-ica, 19-ica i to je to. Samo 2 igrača Škotske. Ok. Pogledajte ovo, ljudi. Ova sličica nije ni 1, ni 2, nego... Gledajte ovo. Bar jedno 3 mm. Nećemo je lepiti. Katastrofa što radi Panini. Katastrofa. Amerika. Da vidimo šta kaže Amerika. 20, 4, 19, 11 i fali nam 7-ica još, dobro. Kako vidio? Ovdje vidio, kratka milimetar. To je to, za sad fali nam 2 sličice. Vidimo Paragvaj, šta kaže Paragvaj. 3, kec, imamo grb Paragvaja, 7-ica i to je to. Paragvaj isto fale 2 sličice. Jel moguće ovo? Ne, ovo nećemo da lepimo, ne. Ako je ovo situacija, ovo neću da lepim. Samo da im još jedan da proverim. Da li može nekako da se izmajmuniše, ako ne može. Ne. Ne pada mi na pamet. Znači, ja sam rekao sam tolerisat ću, ali ako mi 3 mm sa strane skraćena sličica,
Nema teorije da ću da je zalepim. Nema šanse da ću da je zalepim. Sad bi, znate kako bi sada sočno opsovao? Vidite ovo, gledajte ovo, vidite još jedna sličica. Vidite ovo. Gledajte ovo, vidite ovdje kako ja sam ovdje poravnao nju skroz. Evo sad ćemo skroz. I ovdje. I kratka je ponovo. Šta meni ovi ljudi rade, brate? Šta meni ovi ljudi rade? Pa koja je pomet? Pa treba da ostanu. Treba da bankrotiraju. Znači, treba Panini da bankrotira. Želim im bankrot. Znači, ovo što... Gledaj, vidi, vidi ponovno. Gledaj kako je kriva, gledaj. Pa je li moguće da ljudi ovo rade, brate? Je li moguće? Pogledaj ovo. Strašno, čovječe. Znači, trebaju da bankrotiraju. Želim im brzu i bolnu propast. Iskreno. Ne, zapravo sporu i bolnu propast. Mada već sporo propadaju. Strašno. Turska. Čekaj, Australija. Gdje mi je Australija? Niko iz Australije, okej, ali ovo su Turci. Vidimo. 4, 9, 5, 6 i to je to. Dobro. Popunili smo jednu stranu. Na ovoj sličici kao da je neko jeo burek, tako izgleda. To je to što se tiče Turske, idemo dalje. Već sam se jako iznervirao, ajde da pustimo novo vreme. Idemo što kažu Njemci, 4, 3 i to je to, samo 2 sličice njemačke. To je to sa Nemcima za sad. Ajmo dalje. Kurakao, odnosno Kurasao koji je prošao ko bos po trnju protiv Nemaca. 18, imamo grb, imamo 7 i to je to. Dobro, idemo dalje. Obala Slonovače, da vidimo šta kaže tu. 20, 12, 10, 3, 16. Dobro, fino, fino. Odlično. Odlično. 2. Imamo 17-ica. Ekvador. 18-ica. I to je to, samo 2. Samo 2 igrača Ekvadora. Ok. Evo ga. Odlično. Idemo dalje. Holandija. Imamo 3, 17-ica, 18-ica, 10, 5, 8. Šta će 8 ovdje? I to je to. Van Dijk je čak i postigao gol protiv Japana. To je to što se tiče Holanđana. Fale još 3, dobro. Grb Holandije fali isto. Mladi Japanci, da vidimo, mladi Japanci koji su izvukli remi protiv Holandije. 3 i to je to, samo 2 mladi Japanca, dobro. Evo ga. Idemo dalje. Šveđani, da vidimo što imamo sa Šveđanima. Ovako, 14, 9, 15, može. To je to, idemo dalje. 2 sličice za Švedsku. Tunis, šta kaže Tunis, da vidimo. Imamo Tunis 20, 9, 15, 3, 11, 2, 14, sve osim grba. Ok. Ajmo da lepimo.
Vidio, gledaj to, ljudi, gledajte, vidi to, gledaj ovo. I vidite, ovdje ima 2 milimetra. Da li je realno? Da li je realno da to rade? Ja ne mogu da verujem. I ovdje ćemo, na pola smo albuma, iznervirao sam se jako, opasno sam se iznervirao, tako da nastavljamo sa Belgijom u narednom klipu. Imamo još dosta da lepimo, imamo ovdje još dosta sliče se zalepi. Vidjet ćemo se ponovo sutra sa novim klipom, nastavljamo da lepimo. Uživajte, budite mi dobri. Pozdrav!